Dramatično je bilo kod Surdulice i Vladičinog Hana, gde su vatru, koja je zahvatila 200 hektara šume, vatrogasci i meštani zaustavili na 15 metara od kuća. U Surdulici je aktivan požar koji je juče krenuo i negde, otprilike negde oko 19 časova je bilo jako katastrofalno, postojala je mogućnost da se ugroze objekti građana, međutim uspeli smo da zaustavimo tu veliku liniju i veliki doprinos u tome nam je dao i avion Berijev koji je bacio u dva navrata vodu po 12 tone. Bilo je i tri aviona iz poljoprivredne avijacije koji su isto nosili vodu po tonu i 200 i dali nam pomoć da na toj liniji posle možemo da uđemo jednostavno i sa naprtnjačama da zaustavimo kompletnu liniju. Međutim, taj požar se proširio na dve strane. Jedna strana je otišla prema selu Polom, a druga strana prema selu Suvojnica. Akcija gašenja se i danas nastavlja i sa zemlje i iz vazduha, kao i prosecanje protiv požarnih barijera kako bi se te dve linije spojile. Požari bujaju na planini Ostrovica u opštini Preševo, gde nema opasnosti po stanovništvo, kao i na Svetom Iliji, gde požar pod kontrolom drži vojska. U poređenju sa 2012. kada je u toku cele godine bilo 217 požara, samo avgusta meseca ove godine bilo je 349 lokalizovanih požara. Kako kažu nadležni, na svim lokacijama će se istraživati uzroci požara i počinioci će biti kažnjeni.